Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Ovo je posvećen strogo samo vama. Zašto? Zato što je odgovor na pitanje sa najviše lajkova iz prošlog videa. A pitanje je postavio Luka Lukas i glasi: Maks, ako možeš da objasniš ljudima kako se pravilno radi zadnja glava deltoida u par najboljih vežbi po tvom izboru. PS, masi ljudi sve odlazi na trapeziju se i uglavnom je na zadnjem dijelu ramena šupljina. Hvala, razvlačenje si školski rešio. Hvala tebi, nadam se da sam pomogao ne samo tebi, nego više ljudi sa prošlim videom. A tema će danas biti onda zadnje rame. Zadnje rame je jedan mali mišić, podcenjen po meni, koji kada je razvijen, pravi jako veliku razliku. Zašto? Niko ne obraća pažnju na njega zato što sve gledamo spreda. Spreda kada gledamo, vidimo prednji deo ramena, vidimo srednji deo ramena koji daje širinu, zadnji deo ne vidimo. Ali šta se dešava kad krenemo da se okrećemo? Kada stanemo bočno, onda počinje da dolazi do izražaja zadnji deo. Kada nemate zadnji deo ramena, kada je malo manje razvijen, onda je tu odsečeno. Što se još više vidi kada se okrenete leđima, onda je još više izraženo. Tako da jako mali mišić koji vizualno pravi veliku razliku i upotpunjava celo rame, pravi da bude kao kugla. Pa, ajde da prođemo preko glavne vežbe koju mislim da trebaju svi da savladaju, pre nego što krenu na neke sajle, mašine, da razumete kako treba da se zapravo radi zadnje rame. Ajmo od osnovnih stvari da krenemo. Koji je pokret za zadnje rame? Kako ćemo raditi? Sad, ako stojimo samo pravo, kako ćemo zadnje rame da angažujemo? Znači, to je pokret da rukama idemo unazad. Ali, pošto ćemo raditi sa bučicama, onda moramo gravitaciju da uključimo u igru, pa ćemo onda biti u pretklonu i raditi taj pokret. Vrlo slično kao kad smo radili bočno letenje, taj video je tu, pa pogledajte i to. Znači, bočno letenje smo radili, stojali smo i išli sa strane, a ovo će biti identičan pokret, samo što ćemo biti u pretklonu i ićemo sa strane. E sad, jedna od retkih situacija kada ćemo raditi da ramena pomeramo ka napred, a ne kao uvek grudi gore, stegnuta leđa i čvrsto stojimo, je sada. Znači, ramena ćemo da pustimo prema napred i dalje ćemo da stisnemo stomak i da držimo leđa. Znači, nemojte biti ono kifle pa da radite. Znači, i dalje su leđa stisnuta, stomak je stisnut, ali ruke će da budu ispružene, blago zgrčene i ramena će biti prema napred puštena. Zato što kada gledate sad kad idemo prema gore, onda radi zadnje rame, a ako napravimo da povučemo nazad i krenemo da povlačimo, onda radimo trapez, srednji deo leđa i mnogo više se svega aktivira, a mnogo manje zadnje rame. Da bi bila izolacijena vežba i da bi strogo samo zadnje rame radili, moramo napraviti tu poziciju ramena prema napred. Znači, ramena ka napred, stegnemo stomak, donji deo leđa, gledamo da imamo što širi luk, da pokušamo, znači da rukom idemo što više sa strane. To će nam sprečiti da savijamo ruke i da radimo ovaj pokret, nego široko sa strane. Gledajte, kao da hoćete mali prst što više da podignete prema gore. E. Sad dolazimo do problema koji se dešava. Znači, mi moramo da gledamo kao da nam je neko za lakat zavezao neki kanap i da nam lakat vuče prema gore. Znači, onda dobijamo to da lakat ide prvi prema gore i sve je super. Šta se dešava? Mali mišić, ljudi kada krenu da rade izolacijni pokret, ne mogu da veruju da ne mogu da uzimaju malo teže bučice i onda pokušavaju na sve moguće načine, nesvesno možda,
da te bučice povećaju, da pomere nešto veće i aktiviraju druge mišiće ili rade nepravilno. Broj 1 šta se dešava je da padnu laktovi i dobijamo ovakav neki pokret. Nešto ovako. Znači, mene ovo podseća na kokoš. Nemojte biti kokoš. Znači, ne da vam padnu laktovi, nego laktovi su prvi i onda prema gore. Savet za početnike, uvek birajte hvat da bude, znači da dlanovi gledaju prema vama. Nemojte držati neutralni hvat, jer viđali ste sigurno da neko radi na ovaj način. Zato što neutralni hvat će da vas tera više zbog položaja da laktovi padnu unutra. I onda ćete tek dobiti tu putanju koju ne želite. Znači, dok ne naučite, uzmite male tegove i radite taj pokret. U prošlom videu sam rekao da će na pitanje koje ima najviše lajkova da odgovorim. A nisam rekao da ću snimiti ceo video. Evo, snimam video, ali sad ću na još jedno pitanje da dam odgovor. Kako je prvo bitno bilo planirano. Ovo je jako zanimljivo pitanje. Čak bi moglo da bude i za video tema, ali ću ukratko da odgovorim. Pitanje je postavio Marko Jakovljević, a pitanje je ima li nečeg čega se kaješ u svojoj karijeri u bodybuildingu i da možeš opet da počneš iznova, šta bi drugačije uradio? Odgovor je ne, ne kajem se ničega, iz par razloga. Broj jedan je to što sam naučio dosta stvari kroz proces. To je broj jedan. Da nisam ništa naučio, onda bi mogao da se kajem. Ovako, nisam ništa pogrešno radio, radio sam drugačije nego što sada radim, ali sam naučio da možda ima malo bolji metod, ali ne bi bilo zabavno da sam ga odmah primjenjivao. Znači, to je ono kao kad znate da neko kaže neku korisnu informaciju, da je 100% u pravu, ali vi niste nikad uradili pogrešno da bi potvrdili da je to 100% tačno. Vi ne znate šta je ono netačno. Ja sam neke stvari što nije, ne kažem da je nužno bilo netačno i da nije bilo dobro, ali sam drugačije radio i dalo mi je rezultate, ali sam naučio da ima boljih stvari. Bitno je da naučite, to je cijela poenta. A druga stvar je da nije ništa ostavilo nikakve trajne posljedice na mene, da se kajem i da uvek imam taj podsjetnik da sam nešto loše uradio iz dana u dan, znači nešto da me podsjetim. Nisam nikad imao ništa tako, tako da se ničega ne kajem. Svi moramo od nekud da krenemo i zabavan je ceo proces. A nije zabavno da dođemo odmah do cilja. Znači, dug je to proces i mi svi učimo kroz to. Samo nemojte da učite da radite neke jako velike greške koje će da vas koštaju kasnije u toku života. Ajde da vam pokažem sada izolaciju jednu, znači varijanta letenje i dalje, ali malo veća izolacija nego ono što smo malo pre pokazivali. Znači, treba će nam klupa, da se grudima naslonimo na nju. Ovde ćete paziti da ne budete nisko na klupi, zato što će vam klupa smetati za rame. Znači, bit će neprijatno, pritiskat će vam ramena, zato se popnite malo više gore, da vam ramena prođu preko tog dela klupe. Držite se čvrsto i radite identičan pokret kao što smo rekli. Znači, ramena su puštena i sada lakat je prvi koji ide gore. Fiksno držite ruke, blago zgrčene kroz ceo pokret. Ono što je jako bitno prilikom ovog izvođenja, a i onog izvođenja u prethodnom što smo radili, je da se ne trudite da što više idete rukama unazad. Znači, to većina radi, video sam, čak nisam mogao da verujem koliko neko može da rukama nazad ide. Znači, nije cilj da što više rukama odete nazad. Jer kad odete rukama, kad dođete do određene tačke,
I sad preko te tačke da prođete, morate uraditi ono što smo rekli na početku, da ne smete raditi, znači da sklapate lopatice nazad ili aktivirate leđa. Nemate dodatnu stimulaciju ramena na taj način, nego samo aktivirate druge mišiće kako bi završili pokret, tj. Produbili ga još više. Tako da, na ovom pokretu možda će delovati da je plitko, ali je sasvim dovoljno i kroz taj opseg radi samo zadnje rame. A to je odavde, dovde. Znači, dalje kad bi išli, onda moramo trapez aktivirati kako bi stisli. Znači, i dalje ostavljamo sve spušteno i tu je kraj. Ne trudite se, znači, da uradite što više unazad. Druga varijanta. Vrlo slično sve, samo što ćemo sada glavom biti naslonjeni na klupu. Nisam ponao peške da stavim, otiću po peške da stavim. Znači, grudima smo bili u prvoj varijanti, sad ćemo biti glavom i to je jedna vrsta stabilizacije da se ne bi pomerali gore-dole. Idem po peške. Imam peške da ne bude da nemam i da ga ne koristim. Kako ćemo ovde? U zavisnosti koliko ste visoki, tako ćete da stavite i nagib. Ja sad isti koristim nagib koji sam malo pre, ali naslonit ćemo čelo. I ovde je cilj da ne stavite klupu da bude pod previsokim nagibom. Sad kada bi ja podigao ovo za jednu rupu još, onda bi morao bi ovako da stavim glavu da bi bilo i sad bi imao opterećenje na vrat. Znači, želimo da imamo blagu krivinu i da nije opterećenje na vratu. Mi se dalje držimo na nogama, kao da radimo ovo, ali smo naslonjeni glavom. I ne dopuštamo čelu da se odvoji od klupe. Tu pustili smo ramena da vise. Isto sve kao i do sada. Eto, to je cijela dubina pokreta koja vam je potrebna, znači koliko sam ja išao, kroz taj opseg radi zadnje rame. Nemojte se truditi da idete dublje, nećete imati bolju aktivaciju. Eto, prešli smo i preko ove teme. Znači, imate klasičnu verziju letenja u pretklonu, od čega savjetujem da krenete svi, znači čak i napredni vežbači, ja tu vežbu koristim u treningu svom. Imate onda dve varijante istog tog letenja, samo da bude malo više izolacija, eventualno promenite malo trening da vam bude malo zanimljivije. I eto, nadam se da ste skontali tačno kako da radite, sada ne budete da se vi možda kajete što nisam radio dobro zadnje rame i sad nemam zadnje rame. Hvala vam na pažnji što ste ostali do kraja. Nek ostane ovo tradicija sa pitanjima. Znači i dalje postavljajte pitanje koje vam je interesantno, lajkujte pitanje koje vidite da vam je interesantno i u nekim od narednih videa ću da odgovorim na to kao i do sada. Hvala vam što ste gledali. Nemojte zaboraviti kod MAX. Ako pazarite u Ogistra Nutrition Shopu, 15% popusta imate na ceo asortiman. Za online mentorstvo, planove treninga, planove ishrane, konsultacije, bilo šta god vam treba, pišite ili na mail ili na Instagramu. I znate, vidimo se u sledećem videu.